Paraolimpijske igre u Tokiju održavaju se od 24. avgusta do 5. septembra. Srbija će se takmičiti u više paraolimpijskih disciplina, ali u paratekvondu i pored više dobrih paratekvondista predstavljaće nas samo jedna Danijela Jovanović koja je izdejstvovala direktan plasman. Zašto Srbija nema više paratekvondista u Tokiju, zašto se nisu kvalifikovali i šta stoji iza sukoba i tenzija između Tekvondo asocijacije Srbije i Srpskog paratekvondo saveza, razgovaram sa predstavnicima te asocijacije, Miroslavom Krpljašom i Nikolom Sladakovićem iz Srpskog paratekvondo saveza. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Gospodine Krpljaš, evo, u posle vreme mogli smo da čujemo optužbe od strane Srpskog paratekvondo saveza da zapravo vaša asocijacija onemogućava sportistima, paratekvondistima da učestvuju u tim kvalifikacijama na međunarodnim takmičenjima, pa i za paraolimpijadu. Hajde nam objasnite, dakle, kakva je procedura i šta je zapravo spor? Da. Pre svega da se zahvalim što ste nam dozvolili opet da prikažemo drugu stranu medalje, da vidite da, pored svih tih optužbi, nije baš takva pozadina. Tekvondo asocijacija Srbije je predstavnik za parasport u Svetskoj tekvondo federaciji. Paratekvondo počeo se razvija neke 2006. godine i kao nova disciplina kod nas je počela neke 2015. Mi sportiste nismo mogli da primimo zato što oni su izašli iz našeg članstva recimo u martu mesecu otprilike. A u pozivu za te kvalifikacije za... U martu mesecu koje godine? Ove godine. Tako je. A pre toga smo ih uredno finansirali preko našeg budžeta koje dobijemo od Ministarstva sporta koje je izuzetno dovoljno. Jednostavno, nema tu neki veliki broj sportista. A zašto su se oni članili iz... Zato što su ih žrtvovali tri trenera koja pokušavaju da naprave neki parasavez, koji je bukvalno fiktivan savez na papiru, to rade tri čoveka vode i otvorili su još, ne znam, 5-6 fiktivnih klubova i bore se sad u ovom trenutku predstavnice ne otišla na paraolimpijske igre i oni se sad bore, dobiju neku nadležnost, a nadležnost znači i budžet kojim će moći da raspolažu. U svakom slučaju, za kvalifikacije, poziv za kvalifikacije jasno stoji da članovi moraju da budu članovi zvaničnog saveza koji je prepoznat od Svetske federacije i da je taj savez član Svetske federacije kako bi mogli da se prijave na to takmičenje, na to kvalifikacije. Oni naravno nisu hteli da registruju njihove sportiste, u stvari naše sportiste Tekvondo asocijacije Srbije. I onda smo mi prolongirali tu prijavu, pokušali smo da dođemo do sportista da im jednostavno objasnimo šta je pozadina cele priče. Oni to naravno nisu hteli, krili su sportiste, pa su se obratili više navrata Svetskoj federaciji da bi im Svetska federacija napisala da moraju, dali smo im jasne uslove i ne znam koliko zahtevne uslove da jednostavno dođu da se registruju savez, da ćemo ih odmah prijaviti, što smo mi to i tražili samo od njih jednostavno. Evo da čujemo i gospodina Sladakovića. Dakle, da li je ovo što kaže? Da, pa mislim, ovako, to je jedna perspektiva, da kažemo. Prvo, ono što kolega nije rekao, to jeste da je Srpski paratekvondo savez bio deo Tekvondo asocijacije Srbije i da je isključen. A zbog čega je isključen? Pa ja zaista ne znam, postoje razlozi očigledno ko može možda kolega da objasni. Evo, odmah ću objasniti. Da recite, evo samo jednu rečenicu pa da nastavi. Zbog čega je isključen? Zato što statutom ne možete da dva saveza da dobiju budžet i da pravde taj budžet i da prijavljaju dva saveza sportisti, imate jedan nadležni savez. Vi hoćete da budžet bude samo u vašim? Ne, nema veze s budžetom. Jednostavno, mi smo nadležni odgovor. Evo daću vam sad jedan jedini primer. Sada niste hteli da nam donesete lekarske uverenja za para sportiste, a to je jedan od uslova da bi sportista mogu da bude registrovan kod nas u savezu. Vrlo je važno, molim vas. Da, jeste važno, ali da damo reč, pošto je on počeo da reče. Ja sam gospodinu upoznao pred sam početak emisije i želim da ovaj razgovor potekne nekom normalnom tonu. Zaista, on je rekao da ima tu dosta nekih nepravilnosti, nekih stvari. Ja sam dosta toga čuo. Ono što sam video je mene lično pogodilo, a to je da su sportisti, da imaju onemogućenu mogućnost za kojem pravo daje Ustav, znači Republike Srbije, to je sloboda udruživanja. Oni su se odlučili da se vrate u Srpski paratekvondo savez nakon isključenja iz Tekvondo asocijacije Srbije i oni su ti zbog kojih sam i ja danas ovde na prvom mestu i oni su na kraju bili prinuđeni da naprave jedan protest, da sami izađu sa transparentima, sa trenerkama reprezentacije ispred predsedništva Srbije kako bi se nešto pomerilo, kako bi nas ministar konačno primio da sasluša direktno ono što su naši problemi. Ali šta su vaši problemi? Dakle, vaš savez je isključen iz Tekvondo asocijacije? Problemi su brojni. Počeli 2015. godine i mi smo počeli da se bavimo paratekvondo sportom, ne Tekvondo asocijacije Srbije, nego smo mi osnovali savez 2015. godine i počeli da se bavimo ove... Samo, molim vas, ja vas zaista nisam... A ja se izvinjam, mislim, pričamo neke stvari. Samo da ja završim priču, da uvedemo ljude, znači,
prosto jeste počeo na nivou sveta da se 2006. godine para taekwondo razvija i to je odluka Svetske federacije. Jeste taekwondo asocijacija nadležna, ali mislim da je ovde pitanje, ako ste imali nadležnost i ako je savez bio, zašto ste ga izbacili, zašto se posredno izbacili klubove i same takmičare i na kraju došli do toga, do situacije da oni moraju da izađu na ulicu, da pokušamo još dva takmičara da plasiramo. Zašto oni ne mogu da nastupaju na paralimpijskim igrama? Zašto su praktično sad dovedeni u tu poziciju? Zašto se to toliko čekalo? I ne samo stanete kod asocijacije Srbije, da se razumemo. I paralimpijski komitet ima tu dosta udela u toj celoj priči. Prosto oni su primili taekwondo asocijaciju Srbije koja je napravila neko odeljenje za parataekwondo. Kad su postignuti prvi uspjesi u parataekwondovu, kad je doneto prvih 8 medalja sa prvog takmičenja značajno, kad se vijorila zastava Srbije, kad smo slušali himnu i svi bili srećni, onda je krenula priča da se radi sa taekwondo asocijacijom Srbije, što je sasvim u redu. Znači, oni su nadležni za taekwondo sport generalno, ali mi sada zaista, jer sportisti ne žele da na taj način radi, žele da radi sa svojim trenerima, a ne sa trenerima taekwondo asocijacije. I to je suština. Prvo, to su sportisti taekwondo asocijacije Srbije. I sve te sportiste koje ste napravili rezultate finansirale taekwondo asocijacija Srbije, koje smo odvojili od budžeta našeg, jer u našem savezu imate pionire, kadete, juniore, senior, olimpijski tim, između ostalog i parasport u koje ulažemo. Šta je problematika nastala? Ja ću vam sad dati primjer. Dobili smo od Ministarstva zdravlja da su falsifikovani lekarski pregledi. Znači, mi nismo hteli da prijavimo nijednog sportistu niti registrujemo bez lekarskog pregleda. Šta znači lekarski pregled? Vi možete prijaviti, recimo, para sportistu bez našeg znanja ili neko ga prijevi neki drugi savez i on ode na Evropsko ili Svjetsko prvenstvo i borilački sport. Može neko da umre. Ajde odmotamo klupko nazad, pa ko će biti odgovoran za život nekog para sportiste? Samo taekwondo asocijacija Srbija. Ko je predstavnik taekwondo asocijacija Srbije? Zašto se lažiraju? Ne znam baš prvo, da ćemo od kada to datira. Pa imate gospodin Aleksandar Golović i suspendan u savezu zbog toga. Evo izvolite, pišem sve ovde. Evo vam pišem sve ovde lepo. 2019. je zvanično došao podatak gdje smo mi pisali dopis i proverili su, znači, pregledali su sportisti u nekoj ordinaciji koja je ugašena na Peru još pre par godina. Zašto se to radilo? Sad ću vam reći. Jedini razlog, zato što masa tih para sportista neće ni proći lekarski pregled. Zato što imaju... Moguće se, molim vas, samo molim se. Vrlo važno, znači, evo, poenta je da oni odu na to Evropsko svjetsko prvenstvo. Ko je poenta cele stvari? Nije borba za parasport ili parasportice, što vi kažete, nego interes i novčane nagrade. Vi ste uzeli, te tri osobe su uzele skoro 600.000 evra novčanih nagrada zajedno sa sportistima ako niste upućeni. Ja ću vas uputiti. Ja sam u svoje 6. godine u ovom sportu, vas prvi put vidim. I meni je žao zašto sportisti ne mogu da predstavljaju, parasportisti ne mogu da predstavljaju sami sebi i da kažu šta njima fali, šta to njima ne valja. Molim vas, evo sad ću vam reći. Mi smo pokušali više navrata. Bili smo, Ministarstvo sporta imalo izuzetno razumevanja. To je bilo ne znam koliko sastanaka da ih ubedimo da se uključe u rad saveza. Održavali smo treninge reprezentacije, nisu teli treneri pustite. Zašto bi onda neku takvim dobrim uslovima... Evo sad ću vam ja reći zašto. Zato što smo mi 2018. došli na nova vlast i mi smo pokušali da uredimo sistem. Šta znači urediti sistem? Postaviti nove pravilnike, da se zna ko ide u reprezentaciju, ko ide, ko predstavlja našu zemlju. Dolazili smo u situaciju da smo, kad smo malo ušli dublje u tu celu priču, te tri osobe su dovodile ljude koji se... Koje te tri osobe? Evo, to je tri klova, naravno. Aleksandar Golović, gospodin koji je po suspenzijom u Savezu, gospodin Bojan Todorović i Violeta Ićitović koja je bila do prošle godine u Savezu raspoređivala i planirala budžet kako će da se raspoređuje. I onda došli smo u situaciju da su tražili neke velike plate. Savez, naravno, ja nisam teo da pristane na to da se da njima plata. Oni su tražili trenera, da. Ali znate što me zanima? Dakle, ne samo treneri. Dakle, zašto su sportisti? Zato što su ih žrtvovali. Sad čekajte, molim vas, niko ovde, nijednu trenutku se nisu pitali sportisti. Ti sportisti, šta je obaveza Saveza? Da se kupi oprema, da se plate pripreme, da se odvedu sportisti na takmičenje. To smo sve mi radili uredno. I na kraju, kad je trebalo trening reprezentacije, drže te osobe, rekli su, molim vas, evo samo da završim. Znači, rekli su, nećemo držati trening reprezentacije zato što nam niste dali velike plate. Te njihove plate, na kraju godine, kad platimo porez i sve živo dođe preko 2 miliona, to pojede ceo budžet za parasport. U redu, samo ne znam odakle, stvarno ova informacija, ne znam i koliko su... Pa niste upoznati, zato što niste u ovom sportu, zaista, meni to više liče kao rekla kazala, ja kažem neko nešto uradio, ovaj sutra kaže nije uradio, mislim zaista ovde pričamo o Savezu, kao Srpski paratekvondo Savez je i osnovan i nastao zbog toga da se osobe s invaliditetom uključuju sport. A kako je bilo pre 2015. godine? Pre 2015. godine nije postojao nikakav Savez, nisu postali klubovi, su registrovani u APR-u kao paratekvondo klubovi,
za sve sportiste, znači da li su to takmičari ili nisu takmičari, trenizi su besplatni, znači sve što postoji u paratekvondo klubovima je besplatno i to klubovi pronalaze način da i zajedno sa Savezom da finansiraju. Znači to su, mi smo prinuđeni da tražimo od društveno odgovornih kompanija, od pojedinaca koje zaista se trude da pomognu. Znači da, bilo je... A se tako sada finansira Savez? Tako se sada finansira, mi nismo, nemamo budžetska sredstva, prosto mi smo... I šta radite sa novcem koji dobijete od Pihel, platimo, izvinjate se. Ekajte, ne možete vi da vodite emisiju, nego ja, molim vas. Ja bih samo da ispoštujemo, smo gosti ipak ovde, pa da kažemo nešto... Prosto ne bi da to zvuči, mislim da ste postavili pravo pitanje. Znači, pravo pitanje je zašto, ako je to sve tako odlično po papirema i po tome što kaže gospodin Kakić, sve je to u redu, ja razumem da vi mislite da to, ali zašto onda ti sportisti ne misle? Pa ne može njih 30-40 ljudi, svi isto u pravu, oni prosto pokušavaju... A šta su oni rekli? Pa oni su pokazali, oni su nezadovoljni. Znači, naravno su nezadovoljni kada su praktično izbačeni iz Tekvondo asocijacije Srbije, koja jedino država i Svetska tekvondo federacija kaže, znači da može da postoji nadležnost, odnosno, ne kaže direktno 100%, nego vi možete da imate, kao što ima Hrvatska recimo, imate Hrvatski paratekvondo savez. Zašto je Tekvondo asocijacija Srbije jedina asocijacija koja nije para asocijacija, nalazi su paraolimpijskom komitetu? A recimo, koliko su te nagrade, rekli, koje sportisti osvajaju? Umesto paratekvondo savez da bude, prosite, molim se, umesto Srpski paratekvondo savez bude u POKS-u, u POKS-u je Tekvondo asocijacija Srbije. Znači, vi kad uzmete listu da nabrojite koje, mislim, zaista, tu meni deluje da postoje neko nerazumevanje. Ja razumem da imate nadležnost, ali dajte da shvatimo, da poslušamo te ljude. Sportisti čine sport. Ne činimo ni ja ni vi. Hajde da vidimo te nagrade što je rekao gospodin Krkviša, dakle, tih 600.000. Pazite, da vam kažem, ja ću reći odmah koliko... 76 dana je osvojeno. Znači, na osnovu rezultata država je već godinama... To je sad taj novac kome ide. To ide taj novac sportistima. Sportistima i trenerima, tako je. To je zato je borba što treneri hoće da... Taj novac i treba da ide sportistima i trenerima. Apsolutno. Novi Đoković, kako je dobio novac? Samo sačekajte, molim vas. Nemojte da vičete kako radite bez novca, kako se borite. Poenta je interes. Evo ja ću, zašto smo ušli duboko malo ovo. Roditelj osobe sa invaliditetom u kancelariju pa vam plače pred radnicima tamo i kaže da dobio je stipendiju Ministarstva sporta, a taj trener Bojan Todorović mu uzima 30% svaki mesec od te stipendije. Zar vi mislite da to treba tako da funkcioniš? Nemojte da kažete da radi i da im je sve plaćeno. Kod nas u Savezu, prekidate, molim vas, kod nas u Savezu parasportisti ne plaćaju registraciju, ne plaćaju kotizaciju na takmičenju. Dobili su, evo, Violeta Ćitović me poslala mail gde kaže da prvu opremu je dobila Tekvondo asocijacija Srbije. Znači, pogledajte, mi smo u celom sistemu parasporta kupili opremu za sve parasportiste. A od tih parasportiste imate njih četvoro ili petoro koji se stvarno bave parasportom. Odlazili su ljudi na evropske i svetske prvenstva koji imaju 2-3 treninga i pošalju ih na evropsko prvenstvo bez lekarskog pregleda, bez jednog takmičenja. Kako mi mislite da neko učestvuje? Pustite me da završim. Zato što je, pre nego što je došla nova vlast u Tekvondo asocijacije Srbije sa bivšim sekretarom i ostalo, napravili su taj parasavez. Ako ode neko bez lekarskog pregleda na neko evropsko prvenstvo, zar tamo ne postoji neka procedura? Ne možete da bude tamo. Ako mislite da se registruje, apsolutno. Pa vodi se sudski postupak. Suspendovan je gospodin Saveza. Ne možemo pričati o sudskom postupku vi kada dokazujete to. Vodi se gospodin koji je suspendovan. Ali opet, molim vas, zašto je vrlo važno, zašto se ti ljudi bare za parasport? Naravno, rade što su vodili parasportiste bez dana treninga i poenta da odu tamo da uzmu medalje i da pokupe novčane nagrade. Ne radi se uopšte ovde u borbi za parasport i parasportiste. Ne postoji, oni odu bez dana treninga i uzmu medalju. To se više ne dešava. To više nije moguće i zato smo ušli u problem sa parasavezom i sa tim ljudima što ja to više ne dozvoljam i parakomisije. Mi smo stavili na čelo parakomisije našu najuspešniju parasportistkinju. Tu je nastao problem najveći. Zato što me zanima, ko ovaj spor koji očigledno, dakle, mi ni sad ne možemo ovde da rešimo u ovih 10 minuta, ko je nadležan za ovo što se sada dešava između asocijacije i saveza? Je li to ministarstvo omladine i sporta? Ministarstvo je uvijek nadležno da na osnovu programa, ministarstvo se opredelja da na osnovu programa, recimo, finansira Tekvondo asocijaciju Srbije. Ali ne i Srpski paratekvondo savez. I mi kada smo pokušali ministru da objasnimo našu stranu priče, razgovarali jesmo više puta, to je sve u redu, ali sa ministrom samo jednom... Pa rekli su nam da oni imaju nadležnost i da je to po svetskoj... Međutim, kako je u Hrvatskoj?
Imate brojne zemlje gde je nadležnost podeljena, gde para sportisti imaju mogućnost da se slobodno organizuju. Oni i sad imaju tu mogućnost kojim garantuje Ustav. Ne možete vi da formirate klub bez sportista. Dakle, vi hoćete da imate svoju asocijaciju, hajde tako rečeno. Pa, pravično, kao što je primjer, imate u drugim zemljama, mnogi primjer. Naravno, dakle, na kraju najviše ispaštaju sportisti, ali u redu. Mogu, izvinjam se samo. Znači, prvo što smo došli, napravili smo inkluziju tih para sportista i zajedno smo organizovali trening sa ostalim sportistima. Molim vas, ne možete da imate papir na klubu i klub na papiru i klub koji se bavi tekvondom i kad se u statutu on stoji da možete se baviti parasportom. Kako može jedan trener da vodi treninge i u para klubu i u tekvondo klubu? Valjda je inkluzija važna da se napravi za te ljudi da se stave u sport. Ali morate vi da znate da postoje licence za para tekvondo trenere. Apsolutno, i naši trener imaju svi licence. Meni je žao što vi predstavljate parasport, jer vi nikad niste bili u sportu. Ja prvi put vidim, meni je izuzetno žao zašto vi predstavljate parasportiste, jer to su jedni hrabri ljudi koji se stvarno bore za našu zemlju i Ostanite uz Novi dan, evo, pokušali smo da vidimo šta je problem između jednog i drugog, jedne asocijacije, jednog saveza, ali izgleda da ovaj sport će još uvek trajati, možda neko treba od nadležnih institucija da se pozabavi ovakvim stvarima. Ostanite uz Novi dan, idemo na kratku pauzu, a onda slede i novi, drugačiji gosti.